mogu da kažeš ovu temu antiprostitucije, što je već dalje. To je moja tema. Da, pa dobro, moj stav je vrlo jasan po tom pitanju. Ja mislim da je došao pravi moment. Ja sam pokrenula tu temu pre 2,5 godine i želim javno to da kažem da sam tada vrlo bila pozvana od strane i uredničke strukture tada gde sam radila, zašto to radim, zbog čega ja to pokrećem, šta će to meni, zašto ja to guram nos tamo gde meni nije mesto, a ja sam mogu da odgovorim apsolutno kada sam svoja na svome, zato što ja ne želim da budem svrstan u isti koš sa njima. Zato što je mnogo redne prostitucije u voliteljstvu i o tom se ne priča, nije popularno da se priča, ja govorim. Ja ne želim samo da se priča o reality učesnicama, za njih znamo, ja hoću da se priča o ženama koje se nazivaju mojim koleginicama, nisu ni do članka, ne samo meni, mnogim mojim kolegama koji se 7 dana unapred pripremaju za emisije, koji su napredovali isključivo svojim radom, kao ja, koje su uložile svoj čast, pre svega zdravlje i ugled da bi bile to što jesu, jer svi vi jako dobro znate da bilo šta znate o meni, kako sam napravila, da li me gurao neki frajer, vi biste prvi to objavili. Znači ja sam uložila svoje zdravlje da bi bilo ovde jesam i zato sam beskompromisna po tom pitanju. A dobro, ko su te voditeljke? Ja to ostavim na Srpskom telegrafu da otkrijem, jer Srpski telegraf zna ko. Kurir zna i Srpski telegraf, neko oni otkriju, a ja ću onda sve... A da li su oni dalje na tom nebu aktuelne, da li vode, mislim da neki nisu, mislim da neki nisu. Jer ima neki stari, mlađi, nešto nam nagovesti makar. Ne znam, mislim da su godine. A spominju se i brojne pevačice, kako to komentarišeš? Pa za pevačice to, to smo negdje, nisu to prave pevačice. Mislim da su to više reality zvezde koje žele da budu pevačice, ali za prave pevačice ne. Prave pevačice su porodične žene. I ja stojim iza toga, krenje od Zorice Brunslik, od Lepe Breme, od Dragane Mirković, od Seke Aleksić. Sve su to žene koje su vrlo porodiče, pa u krajnjoj liniji, pošto je mnogi napadaju Natašu Dokalac, i Nataša Dokalac je porodična žena, izvini, ona se 3 puta udala, neko ne uspe nijednom da se uda. Kad meni kažu, kad počnu priču o razvodu, normalnoj ženi koja je razvedena u Srbiji jako teško, lako je nama moćnim ženama koje smo razvedene, nama razvedene u svakom smislu, mi smo atraktivnije kad smo razvedene, ali stvar je prosta, postoje žene, ja znam da će se mnogi uvrediti, ali Bože moj, postoje žene koje su rođene da se udaju ceo život, postoje žene koje niko nikad neće da ženi. I to je problem ove koje nikad nisu uspjele da budu udate, a one komentarišu nas koje su udaju po više puta, pa šta njih briga ko će mu puta kada se udaju. I onda se udamo onoliko puta koliko budem volala, za razliku od njih, mnogih koje spavaju sa drugima ne vole zbog nekih tih finansijskih sredstava. A kada ćeš ti Jovana da se udaš? Pa kad Bog bude rekao drugi, vidi, to će malo teže biti u ovom slučaju, mora baš da bude pogledati kraj, a to na potrebi Srbije je jako teško. Preko čega sad nikad ne kreš? Šta je prvo što ćeš gledati kod muškarca? Prvo mora da bude apsolutno ostvaren u svom poslu, kao ja, ali ispred toga da bude ostvaren, što je neizostavan prvi postulat koji mora da ima da bi bio moj partner, mora da ima dušu. I ta duša je upravo to što te moćnike klasifikuje kod mene. Jer ja jesam žena koja privlači moćne muškarce, a moj problem bio što sam se zaljubljivala u Slavenu. E, to je bila moja propast, ali se nadam da ću u budućnosti to promeniti kod sebe, da izaberem i ja tu jednog moćnog muškarca kojem se ja toliko dopadam i koji toliko vole. Mene su stvarno, iskreno vam kažem, stvarno su volali moćni muškarci. Jeste muvaju sada? Pa muvaju. Šta ti kaže, ti šalju poruke ili? Pa i šalju mi poruke, i stvarno su veliki džentlmeni, ali prosto selekcija je prosta, ja nikad nemam ništa za zauzeti, to zna prosto od 50. Znači zauzeti te muve? Kako? Ne, ja sam to već izimljala nekoliko puta, imam mnogo više oženjenih, nemam slobodnih, tako je. Ali ja volim slobodne, volim uspešne i volim one koji se dušu, tako da kad se sve to složi, ja ti kažem, nema toga u Srbiji, taj mora biti van Srbije. Kaži mi tamo sad, recimo, oni te muvaju, ti oženjeni, da li ti definitivno staviš tačku na bilo kakav odnos s njima, čak i prijateljski nakon toga? Pa ne, ja njima kažem, mi možemo da budemo prijatelji, ali ako nastaviš da mi šalješ ljubavne, to je odlična izjava koju možda citirate za naslov, ja kažem ovako, ne budeš li prestao da mi šalješ ljubavne poruke, s obzirom da cijenim tvoje prijatelje, ne budeš li prestao da mi šalješ ljubavne poruke, za pomoć ću se obratiti tvoje želje. I to ti je moja izjava čuvena, to ti je moja čuvena poruka. Ili za što imam još koju foru, kako njih teram od sebe, evo ženjine, imam svoju presudu. Ja kažem, uzmem onu mučenu presudu, slikam i preko Vibera pustim i napišem, a gde je tvoj pečat? Znaš ko je gore sad? Kako? Ti je na iPhone te čeka i rekla da će ti igrati na stolu zajedno. Pa ja ne igram na stolu, ali možemo svakako da otpevamo neku presudu. Znači, posle svega, posle one emisije, posle... Ne, ma Tijena, ja sam tebi rekla, ja Tijenu volim, zašto je jedan dobro čovjek. Tijena nije pokvarjena, zašto ona radi, to je njena stvar. Šta?
A šta to ona radi? Pa ne znam, to pita nju. Ona kaže da je frizer. Ona kaže da je frizer. Da je ne, sve što ona kaže, tako je. Da bi sela na njenu stolicu da te frizira. Da mi isterira daš. Ali ona kaže da je u politiku ušla. I u politiku. E pa dobro, odsad vidit ćemo kako će biti politička. Znači, postoji mogućnost da je ugostiš u emisiji. Ja sam ju već ugostila nekoliko puta. Da, sad na Pinku po pitanju u politike. Vrlo rado, to bi bio najzanimljiviji intervju svih vremena. Jovana, je li tačno da izdeš stan koji si kupila? Moj stan, moj stan je u sređivanju. Vrlo verovatno, nisam sigurna. Da li su tačne glasine da planiraš da kupiš još jedan stan, bliže centru? Ne, ne, ne bih o to, ne bih to komentarisala, stvarno, svoju imovinsku kartu u javnosti. Kada će Tanja Savić u Jutarnji? Kad god ona hoće, ona ima otvoren poziv. Kod mene sve te ljude, morate da shvatite da se u show business, ja to ne shvatam lično, ja Tanju izuzetno volim kao pevačicu i žao mi je što je tako eto, izašla iz te emisije. Kada će Tanja Savić u Jutarnji? Kad god ona hoće, ona ima otvoren poziv. Kod mene sve te ljude, morate da shvatite da se u show business, ja to ne shvatam lično, ja Tanju izuzetno volim kao pevačicu i žao mi je što je tako eto, izašla iz te emisije, jer ja stvarno nisam osoba koja ima prema nekome negativne osjećaje. Ja Tanju izuzetno cenim, ona je stvarno velika zvezda i želim je sve najbolje u životu i sve to što se desilo bilo je za njeno dobro, verujem, ja sam je samo napravila marketing. Da li će znati da pogodi zgradu ponovo? Što? Pa ne znam, tako mi delo je ko da ne bi znao. Ona je te večeri kad izašla iz studija, verujte mi, koliko god da su novinari pisali da sam ja bila problem, nisam ja bila problem. Tanja je već tada u studiju ušla malo psihički pometena na neki način, kao da je bila tužna, kao da je bila uznemirena. To je samo, to je više bilo kap koja je prelila čašu. Mislim da ona više ima neke privatne problema. Znači, treba imati razumevanje. Ja uvek imam razumevanje za sve ljude, a za Tanju posebno, ona bi mi ljubica. Zašto ne tražiš neku veću stolicu u Jutarnje, pošto nije, redovno na nekim jastučićima sedite? Pa sve voditeljke su na jastučićima, ne samo ja, nego ste kod mene primetili jer sam ja ipak superstar. Sedi na pet. Tvoj, pošto si navikla si nas da nas iznenađuješ svakog vikenda sa svojim modernim kombinacijama, šta možemo očekivati sledeće od tebe? Fantastične haljine. Ja jedva čekam. Fantastične haljine, ali nešto spremam i za leto što neću da mogu, to će da bude mega. Kako ću voliti jutarnji program, to ne mogu da mu odgovorim, to niko nije tako uradio. Ja li ponela kreaciju gdje najinče? Ako mi se svidi da. Pa ona ima baš dobro. Dokle su stigli pregovori o pomirenju Karleuša i Pinka? Ja tu ne znam, to moga želje mi je pa dobro, ti si tu negde umešao. Pa šta ja nisam. Pa nešto vam kažeš, ništa o tome. Ja sam samo jedan običan voditelj. Nemam ja tu moć. Da će ona u tvojoj emisiju, to me zanima. Moju? Da. Pa vidjet ćemo, kad izbaci novi album, evo. Šta bi je prvo pitala? Jelenu Karleušu, kako je izdržala moment kad je umrla majka i aferu kada su njene gole slike pršvala na naslovnim stranama? To je prvo pitanje. Ma šta bi ti radila kad bi tvoje... Koliko psihički čovek mora da bude jak? Šta bi ti radila kad bi tvoje gole slike sami? Ja nemam takve gole slike. Da li ti šalju gole slike sad momci koji te muvaju? Ne, to se zna kod mene, ja sam tu... Ne poznajte me privatno, ja sam vrlo privatno konzervativan tip žene. Znači, nisam, tačnije, tradicija, neću da kažem konzervativan, nisam konzervativan, tradicionalna sam. Znači, tradicionalna sam i toga nema kod mene. Ja nemam te senzacije, vi ste primetili da je moj razlog nema senzacije. Znači, nema kod mene krištalaracija, guranja preko kreveta, preljubništa i toga, ne. Kad budem imala drugog partnera, koga želim, malo vi ćete znati koliko će me doći, samo što mi mega faca, tako da vam neće biti teško da. Jovana, kada će silikone? Ne, ne trebaju, ja imam svoje prirode, ja sam prvo zadovoljna. I mi smo. Više, na ovoliku, ovako upakovanu ženu veše. Da uživaj gore i ja tu. Tako je. Vratimo te. Ćao.